Evo, pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novi video. U ovom videu posvetit ćemo se pre svega o Velikoj Britaniji, odnosno Ujedinjenom Kraljevstvu, ali treba napomenuti još par stvari koje bi nam inače prošle, tako da to će potrebati možda 3-4 minuta, koga ne zanima može da preskoči taj deo, ali mislim da treba da nas zanima, pogotovo nas u Srbiji, pošto stvari su vezane barem za tu prvu vest odavde. Evo, kada su braća Rusi i braća Ukrajinci došli ovde, sad samo da ne budu komentari, ne, ne, to su Hazari, Hazari su došli, ne, Rusi ne beže od rata, ne beže, beže Ukrajinci, a Rusi ne beže jer oni imaju konekciju s Bogom i tako dalje. Znači, sigurno je da ima i tih Hazara, i da ima i Rusa, etničkih Rusa, i da ima i možda i Tatara, i Jermena, i Ukrajinaca, Galičnika, ovih onih, okej. Okay. Svi su tu, uglavnom ko god da je, neka su došli iz Papue Nove Gvineje ili Sao Tome i Principe ili Trinidad i Tobago, došli su i povećali su nam cenu stanova, je li tako? Ne samo kada je iznajmljivanje u pitanju, nego i u skladu sa aktuelnom političkom situacijom ovde, pa samim tim i ekonomskom, jer ekonomija je uslovljena od strane politike, a pre svega ovde u Srbiji, jer evo vidim opet šta se dešava sa goriva, odnosno sa naftom, a šta se dešava ovde u Srbiji, pa tako isto nekakvi proizvodi, naši proizvodi su jeftiniji u Nemačkoj i u Holandiji, koji su prošli i tranzite i carine i sve ostalo, i razliku u ceni i PDV, jeftiniji su tamo nego ovde. Kako to, nemojte da pitate mene, to pitajte Aleksandra Vučića. Međutim, šta sam teo da pomenem? Dakle, prosječna cena kvadrata sada, kad govorimo o novogradnji, odmah da se razumemo, u Beogradu dostigla je 2565 evra, što je, pazite, ne 10%, a i 10% je mnogo, i 15% je mnogo, i 20 i 25, ali ovo je 29% više nego što je to bilo prethodne godine. Znači 29%, prethodne godine nije bilo ni 2000 evra, dakle, Beograd je poskupio za nekih 580 evra, ili preko 580, 582 evra u prosječnom gledanju, a maksimalna cena jednostavno koja je dostignuta je bila preko 10.000 evra, to ste čuli kada je još bila 2011. godine, dakle 10.068 evra, sada je i to preko, dakle 100 nešto evra preko toga, 120 evra više, i jednostavno najskuplje lokacije su naravno Beograd na vodi, Savski venac, Vračar i tako dalje, Stari grad recimo i slično. Tako da, lepo nam se piše ovde u Srbiji, vidim, najavljivali su svi pad nekretnina, bit će od juna, bit će od maja, nekretnine idu samo gore, evo još braća, kažem, Rusi i Ukrajinci su došli, oni su nam pospešili propadanje, no dobro, mi smo još i dobro prošli, kao za razliku od recimo Moldavije i nekih drugih država, pogotovo ona tri pribaltička praseta, oni su prošli katastrofalno, i nastavljaju da prolaze tako. No, imamo takođe vesti iz Mordora, dakle, u Mordoru ne možemo kažemo mnogo, mislim, možemo, ali to je možda zadnje što ću reći, a možda ja jedini budem mogao da poslušam, a vi ne. Tako da, u Mordoru se dešavaju katastrofalne stvari, tolika raseljavanja, tolika uništenja kuća, uništenja objekata, deca koja plaču iz ovoga Minas Tirita, jel tako, ili Gondora, kako god želeli mi to da zovemo. Jednostavno, užasne stvari se događaju, ali oni kažu takođe da su pogodili, dakle ovi iz Mordora, da su Uruk-hai pogodili jednu fabriku, odnosno jedan deo gde se proizvode određene hemijska oružja, koja koristi, kako to da kažemo, ne možemo ni to da kažemo, H, A, M, A, znate na šta mislim, u redu. Pitanje je da li ćemo moći više da izveštavamo na ovaj način, ali barem ću vas izveštavati na ovim nekim drugim kanalima i medijima, očigledno su se na mene više uhvatili, vidim da su se neki od vas žalili kako to ne možete da me nađete, da vam nikad ne izlazim preporučeno, eto, zapitajte se zašto, ali kao što vidite, dakle, nastavlja se histerija, nastavlja se haosi. Što se tiče, recimo, Japana, 5,9% je bilo povećanje u 2022. godini u odnosu na 2021. I to je prvo povećanje u posljednjih 20 godina kada je u pitanju kriminal u Japanu. Znači, eto, imali smo one
zatvorenike u Filipinima, ogroman broj pušteni zatvora, sad imamo kriminal u Japanu, pa smo pominjali još negde, ne mogu zaista zapamtiti sve informacije, no u redu. Neću da se sada bavimo oko ovog spina, da li su Rusi pogodili zgradu ili ukrajinski PVO, verovatno ukrajinski PVO, srušio dva ulaza stambene zgrade, oni tvrde da su Rusi, nisam bio tamo, ne znam, ja nekako preverujem da je ukrajinski PVO to srušio, ali kažem, ne mogu da tvrdim, moram ostanem objektivan, ali postoji jedna dimenzija stvari koje smo pomenuli, dakle, u jednom od prethodnih videa, vezanih za to, a to je, kada sam vam pričao o aktualnoj situaciji u Rusiji, neki od vas su, sve to možemo i da nađemo, tačno da vam kažem, kako je bio komentar, neki od vas su rekli, evo ga, neprekidna proruska propaganda se pokazala kao smešna, što zapravo jeste. Iznenadilo me da su većina pozitivni komentari, uglavnom, evo, pazite sada ovo, kaže komentar, za dosta stvari si u pravu, ali nemoj govoriti da su Rusi osvojili samo jedan grad za 7 meseci. Mariupolj, Severodonjeck, Lisičansk, Melitopolj, Berđansk, dakle, jeste malo, ali nije da baš ništa nisu osvojili. Evo ovako, samo za ljude, da ne bude da sam ja nešto slagao, da sam naturao nekakvu propagandu. Mariupolj, to je palo u maju. Severodonjeck, on je pao u junu ili julu, ali mislim da je čak bio jun. Da, jun je bio. Lisičansk, on je pao isto pre više od 7 meseci. Melitopolj je pao u martu, mislim, to je palo vrlo brzo. I to je to, dakle, Berđansk takođe isto na početku. Tako da ništa nisam doslovno slagao. Ali eto, sem Soledara, kažem, nijedan grad nije više pao. I to je ono što naravno ovi rusofili neće pomenuti. Ali evo, našao se neko da mora i da to pomene. Tako da vidimo gde sam ja sada, tu sam, okej. Ali ima još jedna stvar, dakle, ja sam govorio o tom hibridnom ratu protiv Irana i sad mnogi kažu, ne, oni preko Irana žele da oslabe da li sam tu reč smeo da kažem, sada je to već diskutabilno, ali dobro, žele da oslabe Rusiju. I da, oni, ta država na Bliskom istoku jeste strateški važan partner za Rusiju, dakle, ne mislim na Mordor, nego na ovu sada koju sam već pomenuo, ali ajde, kad sam već pomenuo Iran, da kažemo, ali imaju tri razloga, dakle, taj rating, podizanje ratinga Mordora i SAD-a, takođe, rešavanje sukoba u Iranu je vezano i za taj bliski istok, jednostavno krizu na Bliskom istoku, i za odnose koji su tu vrlo, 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 vrlo diskutabilni, teški. Ima jedna rečenica koju sam, odnosno koju ću pomenuti verovatno, ako se dotaknemo te teme, a mislim da je jako bitna da se pomene. To je rekao Ariel Sharon, dakle, za one koji ne znaju, mordorovski političar u to vreme, čini mi se, premijer vlade, negde oko 2001. Mislim da je umro 2014. godine, tako nešto. Ne držite me potpunosti za reč, ali mislim da sam prilično dobro zapamtio te podatke, mada sam davno gledao. On je rekao Vladimiru Putinu jednu stvar: sine, ovo ti je Bliski istok, ne veruj nikome, pa ni meni. I možda je to najbolji savet koji mu je iko ikada dao. Zato što, u političkom smislu naravno, zato što to jeste istina. I sada to podržavanje Hezbolaha, šiitske zajednice u Bahreinu od strane Irana, dakle, tu je bazirana ta peta američka flota, sedma znamo gde, je li tako, u Južnom Kineskom moru, i jednostavno ta konekcija sa Irakom, dakle, gde oni preuzimaju malo po malo Irak, odnosno pojedine grupe u Iraku, konekcija sa Sirijom, konekcija sa Jemenom, dakle, to su sve stvari koje su jako bitne, i kada se reši pitanje Bliskog istoka, ako se reši na neki način, da li će biti na jedan ili drugi, to je vrlo, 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 vrlo bitna stvar. Dakle, ima taj projekat koji sam pričao već, vezan za te koridore, koji treba završiti tu deonicu, mislim da je ona 162 km duga, taj koridor North-South, odnosno Sever-Jug koridor, od Bandar Abasa do Rešta i od Rešta do Astare, povezujući, dakle, Iran sa Rusijom i onda sa Severnom Evropom preko Azerbejdžana, ali interes Azerbejdžana se ogleda i kroz energetiku, gde Azerbejdžanu ne odgovara Iran. Tako da su toliko komplikovani, mislim da su možda najkomplikovaniji odnosi na svetu, zapravo Bliski istok. Odnosi u Evropi su prilično jasni, Srbija, Hrvatska, Ukrajina, Rusija, ne znam, ovi, oni i tako dalje.
Naravno, ima i tu nekih stvari koje nisu toliko očigledne, o čemu već pričam preko godinu dana, ali Bliski istok, tu ne možete da pohvatate šta se događa. Toliko paravojnih formacija, toliko terorističkih organizacija, paraterorističkih, te polupriznatih, te nepriznatih, te Abu Nidal, ISIS, Al-Nusra, pobunjenici, džihadisti, Urukhai, Kurdi, drugi Kurdi, ovamo Talibani, pa oni dolaze, pa turske snage, pa to je neverovatno. Dakle, jako komplikovana priča, tako da treba imati to. A kad smo rekli Kurdi, imamo i Kurtija, dakle, Kurtijevi, možemo slobodno reći teroristi, dakle, prave tu vojnu bazu u Drenu, dakle, gde su zakonske procedure prekršene, jednostavno, vi kršite zakon time što radite. I ta opština Leposavić, šta se tu isto dešava, mislim da je tu bio ispred vrtića, ono oklopno vozilo, odnosno njihov transporter i tako dalje, ali naravno, ove sve stvari, međunarodna zajednica neće gledati da li su prekršene zakonske procedure, pre nego što je ikakva vlada donela odluku, dakle, iako se narod ne slaže s bilo čim, to je to. I evo ga, šta sam vam govorio za Finsku i Švedsku. Opet sam rekao, ja sam vrlo uzdržan, rekao sam vidjet ćemo da li će tako biti, to je moja pretpostavka, ali evo, Turska trenutno ne gleda pozitivno na učlanjenje Švedske u NATO. To je rekao Erdogan. Ali, setite se da je rekao pre nekoliko dana, da gleda na drugi način Finsku i da će to šokirati, jel tako, Švedsku. Što znači, Finska ulazi u rat, stvara se brana sa Rusijom, a Švedska zašto ne? Pa spaljivanje Kurana, antimigrantska politika, isto kao i Danska, onda Švedska, Danska, ovamo Poljska, Hanza, idemo, ali tako, Habsburška monarhija, Mađarska, isto tako, antimigrantska politika. Prilično jasna priča, ispričana milion puta, ko je gledao, gledao je, ne bih da oduzimam svima vama vreme, mislim da je jasna priča Habsburške monarhije i to potvrđuje, dakle, s druge strane, ulaz Finske u NATO, odnosno će biti podržan u mnogo većoj meri, za razliku od Švedske, a očigledno je Finska morala da se dogovori sa Turskom oko trgovine oružja i jednostavno, to je to, znači vi ste zaokružili priču, a Turska ogromna vojna sila koja, ja sam siguran, ulaže u oružje više nego što mi znamo, čak u svoje oružje, ne samo u prodaju, tako da mislim da oni imaju čak i više oružja nego što se govori, odnosno 99% sam ubeđen u to i to je ta ideologija neo-otomanizma, mada bi pravilnije trebalo da se kaže neo-osmanizma koji postoji, ali u jednom obliku koji je malo drugačiji od nekakve turske imperije nekada. E sada ono što sam teo da pomenem, to je da je postignut sporazum između Britanije i Evropske unije, dakle, i to je Brisel jednostavno prihvatio predlog, su morali prihvate predlog, a kojim bi se izbegla potreba, dakle, za rutinskim proverama robe vezane za Severnu Irsku. Znači, nekad je to bila isključivo nadležnost EU, jer je, znamo kakva situacija, dakle, sa Severnom Irskom Britanijom bila, ja sam to letos pravio i rekao sam da će oni popustiti pod pritiskom i da jednostavno EU više neće imati potpunu jurisdikciju nad tim, a na kraju kad se raspadne neće imati nikakvu, jer kad se raspadne u ovom obliku, da budem precizan, tako da eto, ovo je još jedno tačno predviđanje i jednostavno Britanija je uvek imala taj plan, dakle plan vezan za Severnu Irsku, plan vezan za Škotsku i pored toga plan vezan za EU, odnosno pravljenje Brexita. Sada, s druge strane, postoji jedna bitna stvar, opet nisam isključio obaveštenje na Viberu. Veliki prijatelj Rusije, jel da, kako nam i dalje ispiraju mozak, Francuska će poslati Ukrajini još 12 Cezar topova, to su ove 155 mm, da, već su poslali 18, Danska je poslala 19, znači 12, to je 49 topova. No, kažem, za neke će Francuska i dalje biti veliki prijatelj Rusije i da ovo sve ne znači da oni njih podržavaju, nego, eto, ne znam šta znači. Očigledno, jedno važi za Nemce, a drugo važi za Francuze. Ne znam, možda u nečijim glavama da, očigledno u realnom svetu ne. Ali postoji, da, ta još jedna stvar koju sam htio da pomenem za Britaniju, a to je godinu dana u ovom mesecu
od potpisanog, konačno potpisanog, iako je negde 17. juna 2020. krenulo, krenule su pregovori oko toga, februar 2022. i evo sada februar 2023. znači godinu dana, od kad je potpisan sporazum između Novog Zelanda i Australije. Dakle, Australija Novom Zelandu pre svega prodaje automobile, dakle vozila generalno, tu vrstu mašinerije, opreme, takođe i vezano za farmaceutsku industriju, dakle mnoge medikamente. A sa druge strane, Novi Zeland većinski prehrambenu industriju, vina, dakle jednostavno uopšte hranu, dakle neku vrstu hrane, meso i slično, pogotovo kad je meso u pitanju, i med, recimo med, luk takođe. I neke druge stvari, i evo, nakon tih godinu dana, finansijski izveštaji pokazuju da je na osnovu tih sporazuma zapravo novac, kada se gleda, nije bitno, to voli Vučić tako da obmanjuje ljude, kaže, ostvarili smo mnogo veću finansijsku, robno-trgovinsku i onda u protivrednosti finansijsku razmenu, jeste, ali bitno je da li smo mi u deficitu ili u suficitu. Znate, mi možemo da povećamo razmenu tako što ćemo da uvezemo po 10 puta većim cenama stvari, kažemo evo 10 puta nam je povećana robna razmena, neće biti 10 zbog izvoza iz zemlje, ali razumete što ću kažem. Ali morate gledati te stvari, dakle da li je suficit ili deficit i šta mislite da je u pitanju, pa naravno da je suficit za britansku krunu, tako da Britanci zarađuju i na osnovu tog sporazuma koji su potpisali, koji je bio sporazum nakon Brexita, što treba imati na umu, dakle, jako mnogi govore, ne, oni su propali zbog Brexita, ali, opet vam kažem, City of London, Engleska. Dve različite stvari, dva različita sveta. I rekao sam vam, potpuno je nelogično, potpuno je suludo da Britanija je u ovakvoj krizi, a zapravo izbegava sve sankcije, pričali smo kako, uvozom preko tankera, jednostavno, nafte i tako dalje i tako dalje, ima svoje rezerve gasa, samo je 4% zavisna bila od Rusije, uvek ima Holandiju tu u sebe i Norvešku i tako dalje, ali očigledno iz nekog razloga oni pljačkaju svoj narod, pa zato što narod niko ništa ne pita i nikoga nije briga za Engleze, mi kažemo ne, Englezi su svi, ne znam, nacisti, fašisti, ovakvi, onakvi, ne, taj narod je istom problemu kao i ostatak sveta i evo sada je Bank of England odlučila ponovo da poveća kamatne stope i sada je to 4%. E sad oni kažu da će samim tim oni smanjiti, odnosno ublažiti inflaciju, ali oni misle takođe, odnosno ne misle, oni znaju, ali serviraju za narod da će se rat završiti kroz 3, 4, 5 mjeseci, najviše pola godine, kada je tako Kijev stigne do Vladivostoka i slično, odnosno Ukrajina, ukrajinska vojska, od te priče nema ništa, niti će Rusi stići do Galicije za to vreme, to je tek glupost. I jednostavno kao takvo, vi imate situaciju polarizovanog sveta, globalne pljačke, mislim da je prilično jasno ko zarađuje, već sam vam rekao, Shell ogromne, ogromne količine novca zarađuje, više nego u poslednjih 115 godina. Znači, Shell je napravio više novca, anglo-holandski Shell sa centrom u Londonu, je napravio više novca nego što je u posljednjih 115 godina, odnosno na godišnjem nivou. Šta vam to govori? A već sam vam govorio, Eni, Total Energies, Shell, korporacije, korporativizam, pa to je fašizam, u ekonomskom smislu. U ekonomskom smislu to je fašizam, dakle, i to se nastavlja. I onda, fašizam, dolazak radikalnog pape, a desit će se to, i onda stranke koje su onako nacionalistički, desničarski nastrojene, nacional-socijalizam, klero-fašizam, zajedno sve, ajmo u novi rat i ajmo da obuhvatimo sve što možemo da obuhvatimo na evropskom kontinentu. Tako da, pripremaju se luda vremena, a vidite, ovo je potvrdilo, dakle, moje, pa zapravo tri tvrdnje, zato što sam već rekao kada sam gostovao s Ivanom Pajevićem da će Bank of England nastaviti tim putem što je uradila. Eto, to je nastavak toga i štampanje još funti bez razloga, odnosno guranje ekonomije u haos je zapravo plan City-a koji će se realizovati i videti prelaskom na online banking određenih banaka. Dakle, to je informacija koju sam ja lično
koju lično imam, ajde da kažemo nekakvih, pa možda ne 7, ali 6 meseci, da budem, možda i 7, ali tako, 6 meseci, i jednostavno, kao takva, trebalo bi da se ostvari negde u martu ili aprilu, i kada se to desi, to će označiti zapravo uvlačenje London City-a u sebe. Očigledno će neki eksponenti već obaviti sve zadatke koji trebaju i u maju možemo da očekujemo onda jednostavno puštanje svega niz vodu. Dakle, već i u tom martu i aprilu, ali od maju onako da mi to možemo i da vidimo. Tako da, pratimo dalje događanja, pratimo da li će se to ostvariti. Ja sam 99,999 ubeđen da će se to u svakom slučaju i desiti. Vama kao i uvek, hvala na pažnji. I vidimo se u nekom od narednih videa, a možda i u nekom intervju koji izađe u međuvremenu. Hvala još jednom i prijatno.